jako tešku utakmicu, pre svega fizički, imaju dosta mladu i agresivnu ekipu, igraju sa 10-12 igrača i kao što skor na tabeli pokazuje 4 pobjede, 1 poraz, do sad je im je to polazilo za rukom. Mi imamo iskusnu ekipu i pokušali smo da ih svedemo na malo sporiju igru, da ne uđemo u njihov ritam. Na kraju mislim da je presudilo eto to naše iskustvo. Opet dali smo 92 poena što do sad nismo davali na gostovanju i sa 90 poena datih na gostovanju trebalo bi da bude svaka pobjeda. Čestitam im na fair i korektnoj igri i želim sve najbolje u daljem takmičenju. Hvala na čestitkama, čestitam bi ekipi fair playa na fair i korektnoj igri i naravno našim momcima na pobedi. Pa mi smo posle neugodnog poraza u prošlom kolu, malte ne u zadnjoj sekundi od klika iz Arilja, najozbiljnije shvatili ovu utakmicu. Izuzetno poštujemo i cenimo ekipu fair playa i spremili smo se maksimalno, većinu dogovora, skoro sve smo ispoštovali što smo planirali pre utakmice i došli do veoma, veoma važne pobede za nas. Cilj je, pretpostavljam, biti u onom gornjem delu, je li tako? Tako je. U takozvani play-off. Tako je, cilj je ući u taj play-off i ima mnogo još do toga, ali ova pobjeda nam stvarno puno znači i veliki je korak u tom smeru.